Zdravo! Dobrodošli u moju kuhinju. Ja se zovem Tanja i danas ću vam otkriti tajnu kako ispeći praseće pečenje iz rerne da meso bude sočno, a kožica hrskava. Idemo! Ovdje imam 5 kg prasetine, dobro sam je oprala i prvo što ću raditi, obrisat ću je sa ubrusom da bude suva. Pokupiti svu vodu. Ovaj pečat je od grožđene boje i on je jestiv i prilikom pečenja će nestati. Sada ćemo okrenuti na drugu stranu i dobro obrisati meso. Meso dobro obrišite, pogotovo ovu kožu, gornji deo. To su sve bitni detalji da koža posle bude fino hrskava. Kada sam dobro prosušila meso, sada ću samo ovako zasjeći malo kožu do ove slanine, da pustimo samo da prilikom pečenja izlazi mast napolje. I tako ćemo uraditi po celoj površini kože. Zatim ću sada dobro zasoliti meso. Slobodno stavite so i nemojte misliti da ćete presoliti, jer nećete. Prasetina voli da ima dosta soli i da se fino zasoli. Lepo utrljajte u ove zareze i okrenemo na drugu stranu i tako ćemo isto lepo zasoliti. Zasolit ću i nogicu, ali nju ćemo peći daleko kraće. Kada sam zasolila meso, pripremila sam pleh od rerne, stavit ću rešetku i odozgo ću staviti meso s kožom na gore. Uzimam čašu vode, nalivam u pleh i sada ovako pripremljeno meso nosim u hladnu rernu i uključujem na 180 stepeni da se peče. Pravilo je kada se meso peče u rerni 1 sat, 1 kg mesa. To sve zavisi od rerne, a i mi ćemo vidjeti koliko ćemo peći ovaj naš komad mesa. Sada nosim u rernu. I evo da vam pokažem nakon sat vremena kako izgleda naše meso. Sada ću naliti još jednu čašu vode. Potrebno je da ima vodu dole, da isparava, da se ono fino peče. Vidite ovdje kako smo zasekli, kako fino ova mast se spušta i izlazi iz pečenja. I sada vraćamo nazad u rernu da se nastavi da se peče. I evo nakon drugog sata pečenja kako izgleda meso. Sada ću ga okrenuti na drugu stranu. I tako, okrenula sam meso. Ima dovoljno tečnosti dole, neću dolivati sada vode. Vraćam u rernu da se peče na 180 stepeni, to je vrlo bitno. Nemojte pojačavati temperaturu jer će izgoreti, a meso će unutra ostati živo. I vraćam nazad u rernu. I evo pogledajte kako izgleda meso nakon 3,5 sata pečenja. I sada ću ga okrenuti na drugu stranu. I tako, okrenula sam ga. I sada sljedeće što ću raditi, otvorit ću jedno pivo i prelit ću naše praseće pečenje sa pivom. Pivo će mu dati izuzetan ukus i miris, a daće mu i hrskavu kožicu. I pečenje vraćam nazad u rernu na istoj temperaturi 180 stepeni da se peče. Praseće pečenje se peče 4,5 sata u rerni. Ostalo mi je još da napravim rastvor soli i vode. Uzet ću 3 supene kašike soli i 100 ml vode i to ću promešati i razmutiti dok se sol ne istopi. I evo nakon 4,5 sata pečenja u rerni, kako izgleda naše praseće pečenje. Vidite kako je fina hrskava kožica, boja je fantastična, ali ja ću za dodatnu hrskavost uzeti ovu rastvor soli i vode i premazati odozgo kožicu.
Kada sam premazala, vraćam nazad u rernu, podižem bliže grejačima gore na 220 stepeni jedno 15 minuta. I evo, nakon 4 sata i 45 minuta naše praseće pečenje je gotovo. Vidite kako je fino hrskavo. I sada ću ga izvaditi iz pleha i naravno iseći. I evo, sada ću iseći naše pečenje. Evo, pogledajte kakav je ovo lep komad mesa, kako je meso sočno, kožica hrskava. Sada ćemo iseći ove naše sočne male zalogaje. Apsolutno fantastično. Po meni nema ništa lepše od vrućeg prasećeg pečenja. Možete ga poslužiti uz mimoza salatu i rusku salatu i da uživate. Ako vam se dopada ovaj moj video, vi naravno lajkujte, prijavite se na moj kanal, ostavite mi komentar, podelite video sa prijateljima i obavezno pripremite ovo praseće pečenje iz rerne. Prijatno! Pripremila sam 2 kg svinjskog vrata, bez koske, i sada ćemo pripremiti marinadu. U činjenicu ću sipati 3 supene kašike ulja, 2 kašičice soli, dodat ću 1 kašičicu belog luka u granulama, 1 kašičicu korijandera, pola kašičice bibera, kašičicu suvog organskog začina i 2 kašičice crvene slatke mlevene paprike. I sve ću to promešati. I ovako pripremljenu marinadu utrljat ću u meso. I sa druge strane. Poklopit ću činiju i ovako pripremljeno meso odnosim u frižider da odstoji preko noći. Vi ako nemate vremena da vam odstoji preko noći, marinirajte meso minimum 2 sata. I evo, meso je odstojalo preko noći. Evo, pogledajte kako lepo izgleda. I sada će mi trebati jedna dublja šerpa. Najbolje je koristiti šerpu od livenog gvožđa. U šerpu ću sipati ulje da prekrije dno i sačekat ću da se ulje zagreje. Ulje se dobro zagrejalo i sada spuštam meso na vrelo ulje. I pržit ću ga ovako sa svih strana da dobije lepu koricu. Nakon nekoliko minuta okrećem meso na drugu stranu i pršim dok ne uhvati ovako finu koricu. Ovo radimo da bi se zapeklo sa svih strana, da što više ostane soka u mesu. Kada se meso fino zapeklo sa svih strana, dodajem 1 glavicu crnog luka. Ja sam je prepolovila na pola. 4 češnja belog luka i dodat ću supenu kašiku sušenog rozmarina. Dodajem 300 ml vruće vode
Poklopit ću šerpu, smanjiti temperaturu i dinstati meso 2 sata. Povremeno otvaramo šerpu i gledamo da li treba da se doda vode i okrećemo meso s vremena na vreme. I evo nakon sat vremena da vidite kako izgleda naše meso. Vode nisam dolivala. Povremeno ovako s vremena na vreme okrenete na drugu stranu i krčkate. I evo posle 2 sata dinstanja izvadit ću meso iz šerpe. Sad ću iseći naše meso, da vidimo kako izgleda. Pogledajte kako je to sočno. Sa ovim začinima je izuzetno ukusno. Možete ga poslužiti i toplo i hladno, uz omiljenu salatu, uz neko varivo i da uživate. Pa ako vam se dopada ovaj moj recept, vi naravno lajkujte, prijavite se na moj kanal i ostavite mi komentar. Prijatno! Pripremila sam kilogram levenog mesa i sada ću pripremiti začine koje ću dodati u meso. 1 crni luk iseći ću na krupnije komade. Sada ću u secku usitniti luk. Dodat ću i 2 čena belog luka. I sve ću to usitniti. Sam leveni luk treba da izgleda ovako. Sada ću iseckati sitno 1 crvenu svežu papriku. Iseckajte je što sitnije. I evo kako treba da izgleda usitnjena paprika. I pripremljene začine dodajem u meso. Nakon luka dodajem crvenu papriku, punu kašičicu soli, pola kašičice bibera, kašičicu crvene slatke mlevene paprike i 1 jaje. I sve ću to dobro sjediniti, ovako umešati sa rukom. I evo pripremila sam meso, sve smo lepo sjedinili i sada mi treba jedna kesa za pečenje koju ćemo ovako raseći sa strane i raširiti. Evo rasekla sam kesu za pečenje i odmah smo dobili veću i stavljam je na ravnu površinu. Po kesi ću posuti crvenu slatku mlevenu papriku. Odozgo stavljam meso. Polako ovako raširimo. I kad sam raširila meso, sad ću ga ovako fino oblikovati u jedan pravougaonik. Oblikovali smo meso i zatim ću izrentati 200 g tvrdog sira.
I sada ću meso uviti u rolat. Ovako polako. I na kraju uvijemo. Ovako uvijte meso sa strane da se sve lepo stegne. I sada neka vam neko pomogne da zavežete krajeve celofana. I rolat treba da izgleda ovako. I zakačite naravno i sa jedne i sa druge strane foliju. Ovako pripremljen rolat stavljam u vatrostalnu činiju i odnosim u prethodno zagrejanu rernu na 200 stepeni da se peče 50 minuta. Dok se rolat peče, pripremit ćemo premaz. Treba mi jedna kašičica meda. Dodat ću jednu kašičicu senfa, jednu kašičicu paradajz paste, soja sosa jedna supena kašika, pola kašičice crvene slatke mlevene paprike i pola kašičice bibera. I sve ću to lepo promešati i sjediniti. I nakon 50 minuta pečenja izvadili smo rolat iz rerne i sada ćemo samo raseći kesu. I sada ću premazati rolat s ovim premazom. I ovako premazan mesni rolat vraćam u rernu na 200 stepeni da se zapeče još 20 minuta. I evo, nakon dodatnih 20 minuta u rerni, naš mesni rolat je gotov i ostavit ćemo sada da se ohladi. I evo, naše meso se ohladilo i sada ću ga iseći. Videli ste kako se ovaj rolat veoma lako i brzo priprema, a ovako pripremljen je veoma ukusan i sočan. Poslužite uz vama omiljenu salatu i uživajte. Pa ako vam se dopada ovaj moj recept, vi naravno lajkujte, prijavite se na moj kanal i ostavite mi komentar. Prijatno!